Moj gost je Filip Kočić, koji je organizator sajma Nautike i koji mi kaže da je iz njegove trenutne perspektive na samom početku sajma bio pravi podvig sajam uopšte organizovati. A kako će se odvijati? Filipe, dobro jutro. Dobro jutro. Gde je zapravo? Šta je problem? Evo, čuli smo u stvari da su sada najugroženiji što se tiče jahti i Nautike ruski milijarderi, jer su njihove jahte što blokirane, što konfiskovane po raznim zapadnim lukama. Pa, to je tačno, nijesu, ali samo zbog političke situacije pod sankcijama određenih država, pa je s njihove tačke gledišta to takva vrsta komplikacije. Sa strane običnih nautičara svih, problem nastaje po pitanju, kao i kod automobilizma, nastaje po pitanju nabavke uopšte, jer otežano je dopremanje, fabrike imaju kratke rokove, velike su isporuke, sve kasni, tako da je i za ovaj sajam bilo upitno da li će biti u ovom obimu u kome smo uspeli da ga napravimo, s obzirom da se vodeći evropski sajmovi i sajmovi u regionu koji se tiču nautike uopšte nisu održali ove godine. A mi smo kao Beograd uspeli da to ispunimo i to da napravimo jedan reprezentativan sajam na koji možemo da budemo ponosni. Isto tako da pohvalim sve izlagače na njihove hrabrosti i zalaganju. Oni su izneli ovaj sajam jer su se svi potrudili da uspeju da nabave stvarno izuzetnu flotu koju možete vidjeti pod kupolom hale 1. To se kaže flote, jel? Pa da, fantastičan i broj čamaca i imamo od onih luksuznih. Što znači luksuznih? Koliko je najskuplja jahta koju ćemo vidjeti ili čamac? Najluksuznija jahta mi može da uđe uopšte pod kupole hale 1 i ona stoji ispred. Imamo još jedan isto sličnih gabarita koji se nalazi ispred. Pričamo o ciframa koje su iznad milijona evra. I to će se prodati? Da. Kažu prvo? Da. Pa, sad da će prvo. Ali to nije za Savu i Dunav, jel? Ali nikako nije za Savu i Dunav, ali ne fali luksuza ni pod kupolom hale. Jedan što se Nautike tiče, znači ja... Pa vidim. Imamo, pored svega toga što je luksuzno, naravno uvek posebno mesto za naše domaće proizvođače, za male čamce, za kanue, za ono što čoveku je potrebno možda 200 do 300 evra da bi kupio sa veslom i uživao na predivnim rekama i kanalima koji postoje u Srbiji. Za 200 evra čamac na veslo, a za milion evra jahta koja ne može da uđe u ogromnu halu Beogradskog sajma. A život je stvarno nekome majka, nekome maćeha, Filipe. Bože moj, ja nemam nikakvu zamerku ni na one što idu u veslo. Čak i ja to preferiram. Stvarno, ali imate vi čamac? Nemam. Lično? Nemam. A radite sajam Nautike? To je kao da radite u prodavnici slatkiša, ne možete dediti. Zadovoljstvo u svakom slučaju. Ali sve vreme propuštamo da kažem jednu stvar. Nije ovo samo sajam Nautike. Ovo je sajam Nautike, lova i ribolova. E, to su malo jeftiniji hobiji, kojima možda možemo da se bavimo bez miliona evra. Može da budu, a i ne mora. Aha, i tu imamo... Kao i Nautici postoje kategorije opreme za lovce i ribolovci. Mi smo ponovo uspeli da okupimo, što bi se reklo, prvu postavu i lovačkog i ribolovačkog hobija i oni su svi tu sa izuzetnom ponudom, a opet ponuda može da bude više milijonska u dinarima kada je, na primjer, neko naoružanje u pitanju neke luksuzne puške ili tako već od poznatih proizvođača što imamo, ali takođe može da bude i naša domaća proizvodnja i sve ostalo što postoji kao jeftinije, što je takođe u ponudi u hali. Da, tu se isto vreme dešava na sajmu i sajam hortikulture, da samo kažemo, to je važno za nas koji možemo eventualno da izdvojimo par stotine dinara za neku sakciju. Jeste, koleginica ga vodi odlično već godinama i to mesto uvek predstavlja izuzetnu šansu za sve one koji su zaljubljenici uopšte u baštu i bilje da dođu i da sebi obezbede sve ono što im je potrebno za kuću, baštu, da mogu da ukrase, da se dogovore sa onima koji izlažu, da se posavetuju oko toga šta kupiti, šta gajiti, u koje vreme saditi i sve ostalo što je vezano za biljke. Moram ja vas da pitam u vezi sa ovim nautičkim delom, pošto je to najveći izazov. Mi i nismo znali koliko su nam reke dobre i koliko na njima može da se užive dok se nije desila korona. Kako se desila korona, tako je krenulo sa masovnim izlaskom na reke i evo, maločas mi Goran Vesić kaže da je kupljen prvi čamac, brzi čamac za komunalnu policiju u Beogradu, jer ne može da funkcioniše više život na reci, a to su sada hiljade ljudi koji od splavova na primer žive ili žive pored reke. Kako je vaš utisak? Raste ova delatnost u Srbiji? Apsolutno raste.
ono što mi imamo kao potencijal je po meni još uvijek neshvaćeno i nismo svjesni. Nismo svjesni. Pa ako uzmem u obzir da Beograd ima, kada uzmemo površinu obale, leva, desna strana, Dunava, Save, imamo više obale nego što ima Crnogorsko primorje. Ajde, ponovite to. A gde su ostale reke i kanali? Dakle, samo Beograd... Samo Beograd ima više obale nego cela Crna Gora. Filip će dolaziti svake nedelje u goste da nam ovo ponavlja kao mantru koliko smo lenji i glupi što ne koristimo ono što nam priroda daje. Dakle, daćemo stotine hiljada evra mi ili miliona evra za letovanja, a da nećemo uspjeti za Boga da sredimo obale. Sad se počne s ovim Limunskim parkom. Jel verujete da će to da promeni malo stvari u Beogradu? Svaka promjena na bolje je dobrodošla. Ovaj grad ima neverovatan potencijal i o tome možemo da pričamo vraćajući se u istoriju šta su određene arhitekte pre Drugog svjetskog rata predviđale za onu novobeogradsku stranu. Za sve kako je to trebalo da bude urađeno, mogla je biti Nova Venecija, na primjer. Pa možda će i biti. Možda će i biti. Mislim, ostaje da radimo na tome, ali potencijal je do te mere veliki. Da, na primjer, evo sad sa Beogradom na vodi, mi imamo sajam koji se nalazi pored i kada bi sajam, na primjer, imao svoj pristan ili nešto, po rečima jednog ozbiljnog čovjeka koji se bavi nautikom, izuzetno bogatog koji je došao da obiđe sajam, da vidi i koji je rekao, pa vi ne shvatate vaš potencijal ovde da se napravi marina, postojali bi sajam u Dizeldorfu, sajam u Dženovi i treći bi bio Beograd u Evropi. A da ne pričamo o tome da bi, na primjer, stanovnici Beograda na vodi, koji možemo priznati imaju nešto više novca od drugih, mogli da parkiraju svoje čamce blizu kuće. I da se vidi. I da se vidi šta imaju, da ne moraju da plaćaju da idu da se u Dubaj i Marini, nego da mogu u Beogradu. To uopšte nije naučna fantastika, zato što pre par godina nismo verovali da ovo možemo da pričamo. Ja bih jako volela da dođe vreme kada će i ljudi koji žive u Borči ili u Grockoj ili u Višnjici također da budu gradska elita i da to što žive pored reke mogu da pretvore u uživanje, a da ne bude divljina i mulj ono kroz što se provlače. Dobro, je li može da se kupi motorni čamac recimo za 1000 ili 2 evra? Pa možda neki gumen. Ali dobro, ima motor, jel? Ali sa motorom, pa može, uvek može da se napravi neki paket, jer... Znači nas to ljudi pitaju da li vredi i za nas prosečno da dolazimo na sajam. Vredi. Ono što opet moram da pomenem... slatki problem. Meni je problem kao organizator u sajmu, sajmu je problem. To je što su domaći proizvođači izuzetno dobri. Dobro. I u ovoj navali na kupovinu plovila, oni ne mogu da postignu, i mnogi od njih nisu uspjeli da postignu da proizvedu određenu količinu koju su mogli da prikažu na sajmu, jer su obavezani zapravo rokovima i isporuke. Toliko im dobro ide prodaja i uglavnom izvoze u inostranstvo, a ima i domaćih kupaca, da nisu uspeli da naprave količinu koju bi mogli da predstave na sajmu. Tako da postoje, da, naravno da postoje ovde kod nas izuzetni proizvođači i da, može da se završi posao, kako bi rekli. I za manje novca. I za manje novca, sve stvar pregovore. Pošto ljudi odmah, to što ste to rekli, pošto ljudi odmah odustaju misleći, ako nisam jako bogat, nemam pravo da uživam ni o čemu, bolje da tugujem nad svojim životom zatvorenu u svoje 4 zida i kao to će sve da reši. Neće. Samo se opustite i vidite koje sve opcije postoje. Ili iznajmite čamac pa uživajte, možda sledeće godine budete kod Filipa na sajmu pa da vidite koje opcije postoje. Ok, pa nije vam lak posao. Nije lako, ali je sladak. Puno sreće. Dakle, Filip Kočić je sa sajma nautike organizator, ali sajam lova i ribolova se u isto vreme dešava i sajam hortikulture.